svima ljudi, dobrodošli u novi meetup na ESL. Znači da u ovom klipu sam malo namestio da mi ne laga toliko, znači ne laguje toliko sada. Ali ono ipak. Opet laguje. Znači imamo Sharp 2, ok, idemo. Da ljudi, inače odavno nisam snimao, mislim, ja sam izbacio danas opet još jedan klip, ali ne znam, možda će ovaj klip video gledati u ponedjeljak, ali ne znam, samo smanjiti glas i tako. Ok, idemo na ovo Ezara. Ovu Ezaru. Ova nije Ezara jer ima Fire Aspect, a to ja ne volim. Fire Aspect. Moram da ga pobedim nekako. Zatrpat ću ga u ovaj. Kako me je ubio, what the fuck? Aj nije bitno, imamo Sharp 2 opet, what the fuck? Zašto mi da ovoliko male mače? Fireless! What the fuck, neću Fireless. Poz za JT. Newton. Noise. Pozdravite JT, ne mogu da pozdravim Newton. Čekaj da pojačam čankove malo nekako. Zadjančam više, šta je? Joj, tenaču lika je, to život. Noob. Pro 2, Pro 2, Pro 3, Pro 3. Ok, ima je Power 4 boli. To mi naravno treba. Pazi se. Daj, ubit će me njegov usrani, najusraniji. Mrš! Mrš u pičku materinu više. Samo me targetuju ljudi. Fire Aspect imamo na Sword, ok. Čekajte da napravimo glitch. Znači bože, brate, ona bože. Ili god. Znači da ljudi, snimat ću daily upload, pa možda, znači za vikend možda će da bude i 2 klipa, znači ne znam. Jučer nisam izbacio klip, to mi je jedna mala mana, ali ok, nije bitno. Idemo. Znači armor nam je slab, dosta slab. A bow,
Peter Combo High, what the fuck, najkreativnije ime. U mom životu. Mario kancer. Mario, dobit ću kancer za tebe, majke. Evo tako. Ne, pa koji clean up, jel, no clean ili jeste? Koji kurac, brate? Imamo jak mač, možemo sada da pobedimo. Da ključimo opet. Sad možemo da pobedimo. Majke mi, sad možemo da pobedimo. Imamo dobre karte. To sam da kažem karte, a ovo, brate, kakve karte. Ne, what? Ne. Fail recording, brate. Vidimo se za sekund. Evo nas opet. What the fuck? Dobar mač. Dobar mač, samo ne smijem da rašujem. Okej. Idemo. Samo se dobro čujem sada. Šalim se. O, Pove rašuje na mene, pa jel zna on da ja mogu njega da ežujem. Drop. A dropovo sam lika, žao mi ga je. Jer je, brate. Ne! Tu bi van! A nisu tu Ivan, ne. Jel je no clean? Nije. To. Clean up. Dobio sam clean up. Power 3, okej. Kapica, platva, okej. O, vidio sam geplove negdje. Evo ih. Headovi. Idemo. Jer sad već možemo da pobedimo. Idemo mačko. Oh my god. Ja mogu sad da imam najjači mač. Zove me. Ej, jesi tu, Alene? Ma, inače, upravo snimam, tako da... Chill. Sad ću kada ja uđem. Ja već igram i mogu da pobedim. 5 igrača, ja sam full pro 3 diamond. Sharp 3, fire 1 mač i to je to. Ja snimaš sa filmorom. Da sad, upravo. Upravo snimamo, tako da pozdrav za to. Imam 41 jedan gapple, imam 20 headova. I ako ne pobedim, ja sam retard. Evo. Kunem se, ja sam retard ako ne pobedim. Ne, svašta se može desiti u to malo vremena i svega. Može, ali
ne može jer sam najjači. Ujebote. Pa dobro igra lika, ali ne može da me pobedi. Ne može mene da pobedi. Ne! U pravu si da može sve da se desi. Eto ti, no. Eto ga. Hvala, ne viđa. Ne, umro sam, bravo. Ajde, sad ćemo zajedno. Da će Alen try hard, šans, neću. E, sad ćemo timati, molim te. Imam jednog lika, znači kažemo ajdemo tim, on kaže neću, dobit ću ban. Ajaj, neću. Ne, skoro sam psova, neću. Nećeš tim? Hoću tim ću. Nego kažem neću psovat. Skoro sam idem onak Ljudi, vidjet ćemo se kad bude došao Alen. Evo nas ljudi, znači ušli smo sa Alenom u gejmu. E, Aline, ajmo West North ugao. Čekaj, da vidim, ja sam morao ubaciti teksturu. Sharp 3, Power 3. Sharp 2 kako si Iron, rekao? what the fuck. Znači, Prema čemu da idem? West North, da, ugao. Evo tamo. A tu ću se nastati sa nekim likom, ali da probat ću. Ne, znači nemoj, samo beži od njega i dolazi u ugao. Da, ali on je ne, isto je okrenut, u isti smjer je okrenut. Dođi brzo, znači, Pa ima i tu Evo. likova, Se ti penješ pokraj neke Evo moćne? ga, tu sam. Tu sam. A, to si ti. Tu sam. Ćemo ubiti ovoga. Ajmo. Ajmo. Ovoga, deri. Boost. Zapravo nemoj. Leđa. Tu ćemo nešto. Bježi odavdje. Ajmo. Bježi. Ajmo ovoga. Prošao sam vodu. Zašto mi je tak sporo? Boost! Miš, ne znam. Trebao sam promijeniti teksturu. Ne vidim Boostaj šta me! ti stisnu. Sorry. Evo. Malo mi je laga. Joj. Nisam igrao pa. Ne, pusti ga. Čekaj da pojedem. Pusti ga. Malo mi lagaš. Ne, pusti ga, stvarno, pusti ga. Ajde, možemo ga. Ajde. Zgurali smo ga već. Nabi ga, brate, nabi. Laga mi previše, zašto mi Ne, laga? beži! Umrću, gotovo. Treba si ga ubiti odmah. Ubio sam ga. Mene laga, ne znam zbog čega. Ne znam, čekaj da završim game. Fuck! Pa što me targetuju ljudi toliko? Bem vas usta da vas jebem. Joj, meni šteka previše. Zašto mi net šteka, ne znam. Neke poteškoće. What the fuck? Umr sam. Ajmo meetup 2. 2, brzo. Si už? Eto. Sorry, ali šteka mi. Ako budem umirao prvi, sorry. West North. Tima se kidovi. West North. Stavi upitnik, ja sam mutovan. Pa ja sam na Northwestu baš točno. Okej. Pa dobro, čekaj me tamo. Ti nisi ovaj. Pa čekaj me tamo, brate, doći ću sad. Na koliko si ti? Ja sam minus 139 i 64. Ja sam plus 71 plus 40. Ajde stoji tamo West North ugao. Pa ja jesam. Kaže lik imam samo... Pa ja jesam West North, ja već jesam West Pa North. čekaj me tamo, to ti kažem. Samo stoji tamo. Jesam. Jure se likovi. Problem kod ove teksture. Čekaj, To što se ne vidi se na čemu držim ovakve stvari. Nešto malo se vidi, ne možeš znati. Okej, samo beži. Ima lika iza mene. Imam lika brzo. Gdje si? Pa dođi u ugao, ajde. Tamo stoji. Zar nisi tu? Kod mene je haker. Ugao West Northa, bre! Gdje si ti? Pa West Jesi North došao? ugao, jesi lud, što nisi došao? Jesam. Ne, nisi, ubit će me sada. Bravo, hvala ti. Umro si. Hvala ti što si došao. Mnogo si pametan. Gde si? Ajde da vidim, gde si? Alen.
I gdje je sad Alen? North East. Pa North East ideš jebote! Znam, pa sad sam se maknio kad si umro. A što si me lago bre? Što si me lago Ajde, da si... ubit ću se, sačekaj. Što si lago da si West North, jel? Evo. Ajmo u server 3. Dajem sa ovom teksturom dobar kombo, ali šta mi vrijedi kad ne vidim button. Šta ne vidiš? Pa ne vidim Aj sad nemoj slagati i reci gdje si. Jesi... Aj dođi Northwest. Čekaj, prvo se moram narediti tekst. Znači West North, aj kako hoćeš. Ajoj, evo ga. Kako Northwest, jel da? Pa Northwest, West North isto ti je to. Dobro, Northwest. Hoćeš East? Hoćeš East, South. Ajmo East, South. Može, Southeast. Southeast. Meni piše Southeast, ne znam kako tebi piše. A to ti je isto. Znam, ali koje ti modove sad imaš? Vote no clan. Nemam modove. Client imaš, pa to ti je unutra svi modovi. Nemam client. No obično 1.7.2 igram. Pa ja sam u čošku. Ne! Znači, East, South, jel? Da, pomozi tu. Tu sam, vidim te! Mislim. Pomozi. Oj, kako je? Suško, Ko? gdje si ti? Ne vidim te. De, niste normalni, gle koliko me lovi. 5 me lovi. On nije normalan. Brate, pa daj još jedan fail recording! Što, brate? A čekaj, što se biješ sa likovima? Pa 5 timuju, ne, 5 timuju na mene, kak ne I kužiš? šta sad? Šta ako I peto? kak da ja preživim Samo kad beži, brate. Pa ne možeš bježati ako su te okružili, ti si u... Točno sam bio u čošku. Nisam mogao gdje bježati šta hoću. Pa idi levo, desno, Ajde, desno. samo uđi. Koje ćemo? Ne znam. Koji Sad hoćeš? ćemo. Jebi ga, kad ti moj 5 ovdje. Evo ga, opet sam opsao, jo. A psuj, voli tu, ajde. Stvarno ovdje na second life-u je neizdrživo. Mi ti imamo dvoje, a njih 5, ovo. Ajde, hoće početi. Nemam pojma. Zašto mi šteka sad? Zašto mi sad šteka? Sad steka. Sad mi šteka, mrš. Pa jel me čuješ? Čujem. Jebote. Ne mogu uopće igrat ovako. Češ ući? Meta 5, sad čekaj. Ajmo. Samo klikaj. Pa čekaj, nemoj samo da klikaš. Meni izgleda pokidan miš. Da, mene pokidan miš. Ma koji sredini, ja otkud znam da je sredina? Imaš sredinu. 0-0 ti je. A 0-0, ja znam da gledam na kordama 0-0. O brate, Sad nemoj kad ni si- sa bolom da ga pipaš, da kažem, ajde. Mene ne radi više ni miš, tako da... Oj, timuju. A ne timuju, ja mislim. Ajde umri, brate, više da igramo. A kad će počet runda? Pa sad, Onda evo. brzo ajde meetup. Jedan. Evo ga, ubio sam se, evo me. Jedan. Meetup 1. Ajmo. A, još se... Sad će da uđe. Ajde. Da li je moguće zovim tipkovnicu? Znaš što imam na maču? Si tu?
Da, sačekaj. Znaš što imam? Sharp 3 Fire 1. Na Diamond. Samo. Isuse Bože. Ajde, jesi. A, da. Udari Jesi mi. u- Ajmo koordinate 100. A. Čekaj, ajmo northeast. O, pa šta me juri ovaj čovjek? Zašto me zuji kompjuter na kužu? Dobro, prestala. Koji je ovo kurac sa ovim kompjuterom? Northeast, evo me, dolazim. Čekaj, ja nisam došao još. Šta zujiš koju? Sam čuješ vibraciju, sam čuješ kompjuter. Ajmo. Jesi me naš? Si došao? Nord. Si otišao? Jesam, E, jesam došao. čekaj me sad, dolazim. Evo, Jesi došao ti? tu sam. Evo ti. Koji mač? Koji ti je mač? Šar 2. Uzmi. Evo ti, iza. Dođi, brzo. Stoji na ovom. A dobro, ništa. Jebote kašlje. Ajmo ga. Roka! Ja ću Stefija. Mislim da ovaj riđa. Stefi. What the fuck? Beži! Pomoć! Beži. Beži od njega! Lik riđa tu ispred nas. Ovaj. Ja bar. Ovaj misliš da Merolo. riča. Ovaj je nubina najveća. Vidi kako je sladak. Da ga je zamo. Ti merolo. Pa je... Pa boost. Skoro. Boost. Ali stalno i onak drugi timaju. Tako. E. Pa boost, daj me, sad si me boost. Bježi odavde, nemoj. Bježi! Targetujem sve, si lud. Nećeš moći. A dobro. Ovaj će ti uzeti kill sada. Dobro, ja sam uzeo. Nisam. Beži! Nice. Beži od njega, može! Imaš još jednog. Full diamonda. Bravo! Pa beži! Vidi. Ako te ubiju, GG za tebe. Mene će da ubiju, GG. Neće. Ma nema, neće kad si glup. Pred mojim očima si uje. Timer isto. Mrš. Uđi na meetup 1, u chatu ti je. Neće da ti uzmu stvari. Brzo ulazi u chatu. Nećeš. Ušao sam. Sharp Dobio 3 sam Fire 1, malo. opet isto. Ja dobio Sharp 2. Ništa. Northeast. North Mario East. da Cancer. North East, evo ga. Ajde. Ću startat. Žur. Oj, malo previše tryhardaju. Žurio fight. Znaš šta, pa svi tim. Pa ne znam. Ajde dođi East North, brzo, znači najbrže. Evo tu lik gađa me. Koji je retard? Šta ti Dođi vrijedi što samo me East gađaš? North! Jesam, evo ga, došao sam. Čekaj mene. Došao. Sad ću, na brdo ću da se popenjem. Evo ga, tu mi je. Ovaj hoće PvP. Da ga ubijem. Ne, čekaj mene. Tu dolazi još jedan želi killing Ne, napad. beži, nek se biju oni. Neće se tući.
Gađat ću ga. Ajde, došao sam iz Nord. Si došao? Pa došao bacaš sam, strelu. gdje si sad Evo ti? me, Eto. gore si na planini. Kao bježim od tebe. Šta mi ne radi više tastatura? Haha, sjebali ga. Sad ćeš ti mene gađat. Odbaci me. Ne mogu. Idem ja na drugog. Iron JT. Ima no clean invisibility. Ne! Beži! Što sam ovo... Ne bježi odavde. Gdje si? Ja sam se... Evo ga. Lik. Pijem se sa nekim drugim. Da, evo me. Ne! Bežim! Beži. Boostaj me! Bravo! Bježi! Bravo! Kak ti je dobio kombo na tebi? Gotov je. Ma ja sam. Kak si ušao? Bravo! Aj sad! Sam se krivi, znaš. Ja sam kriv! Ušao si u fight bez veze. Sad ću ja. Ti si mi stavio fire, aj čuti! Kako da ja A ne uđem? da, a sad si ti morao uletiš toliko retardiran. Pa idem da ga ubijem! Si Pa lud? da, ne u lavu, škoj ti je kura. Ajde Gledaj. čuti, aj. Smotan se, U ne znaš igrat. lavu. Pa ko je stavio tu lavu? A ja sam je Pa stavio. šta si je stavio? A ti si moraš gledati ispred sebe malo. A šta će ti ta lava kad on ima vodu, bre? Pa da, ali ne bi stigao, I na jel bi kraju ga ti imam i ja fajto? vodu, na kraju Ti bi ga krajeva. fajto i ne bi preživio, ti ne Na- znaš. Aj Kad čuti, nemaš skilla. aj čuti, ti imaš skilla, da. Nemaš skilla pa ne znaš. Ma puši kurac, ajde čuti. Šta se ljutiš zbog igrice? Ja se ne ljutim, al ti, brate, napinjaš. Čujem te kak se ljutiš. Ja se ljutim. Dobro, ajde, ja se ljutim, al ti šta? Sereš po meni. Naduvani šampur. Nice. Ajde ulazi bre u meetup 4. Uđi u meetup 4! Ja već jesam. Ne, pokoj. Imam konja. Nemoj za konjom. 16. West South. West. West South! Jesam. Nemoj da kažeš ispred. Znači, brate, u ugao, ne na 15 km od mene. U ugao dođi, znači na blok. U ugao. Ovo je West North. West North. Da, ti se bijaj. O, moram ubiti. Gle, još me laga. Ajde dođi brzo, East North. Ne, West North. West North, ugao. Ja jesam tu. A nisi, šta lažeš da jesi? Jesam. Pa nisi! Zašto mi... Znači ja sam tu, kako te ne vidim? To ti nije ugao inače baš. Ono ti je ugao. Ako nisi Nema znao. veze. Ajde tu. Ajde. Izvini, dođi malo, da ti pokažem nešto. Čekaj. Evo ti konja. A ne treba mi konj. Laguje mi igrica zbog tvog konja. Što je ovo? A, neko. Lava. Dođi, brzo. Štekaš mi. Jate. Da te ubijem sad. Koliko imaš kilova? 1. Ovo je drugi pobjegao i nekoga ja mislim ubio. Lik. Ne, pa full diamond je. Aj bježi, tu su trojica. Četvrca koliko. Clean. A šta ako nas onaj klima? Idemo. Beži, znači povuci se. Povuci se! Dobro, Možemo ga. neću ja. Ajde. Ja ću ga jurit, baš me briga. Baš si ga jurio, ajde juri ga. Ako te ubije svaka ti čast.
Ej, vala si ga ubio, joj, kako si ga razvalio, hvala ti. Aj, beži odavde. Beži da te ne ubijem. Timeri. Timeri ti mama. Eto je lik. Nećemo, nemoj. Bježi da. Tu je lik. Njega. Deri. Boost! Pa ne Nema trebaš šta tu da boost. čekaš, brate. A, samo hoćeš ja te boostam, pa neću. Boli me u. Gle. Glitchao se u zidu. Wow! 2 klika me ubio. Imao sam pun health. Bravo, Evo, bravo. Gotov si. Bravo za tebe, mnogo si jak. Znaš, eto, hvala ti. Vali kakve. Hvala Gotov ti, si. brate. Neko je banan. Znaš ko je banan? Ko? Iz Shomi, znaš, onaj koji nas je stalno fajta. On je haker izgleda. Pa nije on banan, Jej! nego je on banovo. Kaz. Jel? Piše, Half Zartex has been permanently banned by. I show me. Dobar ja. Mita 5. Inače ti je na bedlajenu preokrenut. Šta je? Ništa. Nebitno, ajde, gdje si? Vidiš da je is show me mod. Joj. East North, East North. East North. Is not. A šta je bešan VPN? A? Šta je VPN? VPN. To ti je za internet. Kiss. Kill yourself, guys. Jesam ti rekao da dođeš? East North. Ugao. Ali ugao, a ne na 15 km od East. Ajde dođi. Ja već jesam tu. Ali ugao, nemoj da jesi. Ugao da budeš. Sačekaj. Ojde. Ne moraš te bijati, bog te. Ne, uopće nikoga ne tuče, nego potrebno. Eto, Evo ga, ja vidim sam. te. Bum. Loše gađaš. A, sigurno. Aj, nemoj mi se kurčiš. Alo! Pa nemoj onda. Evo ti most. Jez. Aj, čao. Ajde. Hanu. Od uvijek sam znao da ne znaš gađat. Pa ne znam, ja ti kažem da ne znam sa bobom ti. Vidi ga. Ajde idemo, prestani. Okej, neću. Ne, stoj. Alo! Ne prestani više, ima. Trošit ću sam. Ma drkam kurac, beši. Jo. Like. Idemo. Clean up, sorry. Boost! A Do kako mene, boost? sipa Kako ja boosta! tebe boost? Ako sam ja ispred tebe. Boosta je me! Aj, sam si ga odbacio. GG. Jel ima vatru, bre? Ne! Umreću, ne! Dobro. Čekaj me! Ufa, raspet. Šta je on imao? Čekaj, on nije umro. Da, ja sam ga pogodio. Čekaj meni. Shrink. Pa ćemo ga...
Full deal. Čekaj. Koliko imaš grapplova? 4-2. Čekaj, stoj tu. Čekaj. Šenko. Evo Evo ti ti. gapples. Splituj. Pa splituj! Evo ti, evo Mene će da ubije lik. Aj sad, headove. ti. Ajde. Idemo na njega. Headove! Je... Jebem li ti sunce? Daj headove. Vidi ga! Ja ću tebe da ubijem. Imam samo jedan, jedan. Ne laži, imaš više. Imam jedan. Imam jedan, aj si Beži od mene, ajdemo na ovog. On nije imao ništa od headova. Ajmo. Ja sam imao. Ti si Beži! dobio kill. What? To je to. Čekaj. Šta je bilo? Frizalo me. Ko te friza? Kaže da hakuješ. Lol. Šta ja hakujem? Izgleda da hakuješ kao. What the fuck? Banac. Ne, i mene friza. What the fuck? A za ti. Ulazi na TS. Ja nemam TeamSpeak. Pa ja imam. Ja nemam. TS second life. 3 minuti imam. Banova me. Što? Pa kad si izašao? Nisam izašao. Connections. Connect. Aj, kako glup server, ja ne vjerujem. Banovalo me. Connected. Pa da, i mene ban. User entered your channel. Jeste tu? Čekaj, javit ću ti se. User left your channel. Alo? User entered your channel. User joined your channel. Alo? Ste tu? User left your channel. User disconnected from your channel. User entered your channel. Insufficient permissions. User left your channel. User left your channel. Insufficient permissions. User entered your channel. Nadan sin, Beograd, crn sin, pun gas. James Dean, glava kao Arizona, ne da mi da zaspim. Sve je samo... Disconnected. Evo ljudi. Reason timanja na meetup. Za 7 dana. I šta da radim ja sad? Nije bitno. Uglavnom ljudi, to je bilo to od klipa. Nice. Ne znam da li će biti ovo na YouTube, ali ono, da ljudi, to je bilo to od ovog klipa, ja sam nadam da se svidio. Ako vam se svidio, stavite like, share, subscribe. A mi se vidimo u sljedećem. Pozdrav.